Jel iznenađenje ovo priznanje opštine Bogatić? Pa, čuješ, posle preko 30 godina bavljenja s košarkom i rezultata koja sam postigao, ne smatram nekim iznenađenjem, sigurno da sam zaslužio, sam sebe hvalio. Prija, jel tako? Normalno da prija i obavezuje da nastavimo da reprezentujemo našu opštinu i dalje. Karijera je bila bogata, preko 30 godina. Pa jeste, karijera bogata i treći, četvrti strelac u istoriji jugoslovenske košarke i srpske sam postao, dva put MVP, dva put strelac lige, znači jedna dobra karijera. Šta je najupečatljivije u toj karijeri? Ima neka pobeda, neki poraz? Pa ima, ili... sigurno su te utakmice protiv Zvezde i Partizana, onda u staroj Jugoslaviji protiv Jugoplastike, Cibone, Zadra, Olimpije. Ali svakako najveća nagrada je bila kada smo od 97. 98. godine igrali Kupa Livoja Koraća. Jedan mali Šabac igrao je Evropu i mogu reći da smo dobro se pokazali. I kroz celu karijeru selo je Klenje uvek bilo tu. Tu sam odrastao, tu živim i tu mi je najlepše. Znači, sigurno da sam imao brata, što sam 100 puta rekao da bih otišao, međutim, jedinac, dve sestre otišli u Beograd. Veliko domaćinstvo i tako da me to vuklo kući. Šta može za košarku da se uradi u Bogatiću? Pa, prvo treba se staviti košarku u salu, onda dalje da vidimo šta može. A dece ima? Pa, dece uvek ima i uvek ima talenta na našem podlju. Jedan od njih je i naslednik vaš. Pa jest, Mladen. Mladen je već 26 godina igra u košarku, već od malena. Prošao je nekog klubova, znači nastavlja dalje da igra i vidjet ćemo šta će biti dalje. Tvoja jedina, možda neostvarena želja u karijeri je da igraš u reprezentaciji. Pa jeste to. Da li će Mladen zaigrati u reprezentaciji? Ne znam, daj Bože da može, ali potom vidjet ćemo. Sve od njega zavise, od mene najmanje. I sigurno neostvarena želja je i jedan veliki klub. Kad sam otišao, svi su se znali, kad sam prešao iz Ive u Beopetrovu. Imao sam ponudu idu Partizana, ali tada nisam teo ja da idem. Možda je to neostvarna želja igranja u Zvezdi. Lokal patriotizam je izgleda pobeđivao uvek. Uvek nas mačvani to i vuče.